Za kugle se sa četen alvom biće nam potrebno 200 g mlevenog keksa, 200 g četen alve, 125 g margarina, 20 g mlevenog kikirikija, 20 g mlevenih lešnika, 20 g mlevenih badema i 20 g kokosa. Evo, to smo sve ovdje pomešali. Svi sastojci bit će dati u opisu ispod videa, a mi krećemo sa pripremom. Istopite margarin. Mi smo ga topili u mikrotalasnoj pećnici, a možete ga istopiti i na pari. Zatim dodajte četen alvu. Promešajte. Dodajte kikiriki, bademe, lešnike i kokos. Pa zatim dodajte i keks. Kao što vidite, ovo se veoma brzo i jednostavno pravi. A kuglice su zaista veoma ukusne. Tako da se nadamo da ćete praviti i da ćete nam pisati kako vam se dopada. Sada sve ovo zajedno pomešajte u jedinstvenu smesu, pa zatim krenite da pravite i oblikujete kuglice. Od ove mase možete praviti kuglice, a ono što je još interesantnije ćemo vam sad pokazati. Sada ovoj masi dodajte 1-2 kašike suvog grožđa. Evo, mi ćemo ovako dodati. 1 kašiku brusnice, suve. Zatim 1 kašiku suvih višanja. Dodajte 3-4 kašike vrele vode. Sve to fino promješajte. Vi po svojoj želji u ovu masu možete dodati šta god želite. Kockice čokolade ili bilo šta po želji. Sada ćemo uzeti tacnu, stavit ćemo 1 list oblatne i premazat ćemo ovu masu. Kada ste ravnomjerno rasporedili, pokrite sa drugom oblatnom, ali tako da ova rupičasta strana nalegne na fil i dobro utisnite. Pa bi najbolje bilo da poklopite sa nekim težim predmetom. Evo, mi ćemo staviti ovu dasku. Pa ćemo od ozgo staviti još 1-2 litre mlijeka. Ostavit ćemo da prenoći, pa ćemo sutra seći, a kuglice ćemo uvaljati u čokoladu, pa ćemo ih poslužiti. Let it go.